Ovde smo, gospodine Đorđeviću, na jednom od najlepših mesta, ne samo u našem gradu, već uopšte u našoj republici. Znamo da je Kej jako dobro uređen, da sportski centar pokušava da napravi nove sadržaje, kako za šetače, tako i za najmlađu populaciju. Sada ovde kod Pešačkog mosta ili Ljubovnog mosta, kako ga već zovemo, su novi sadržaje u planu. O čemu se radi? Nažalost, radi se o tome da smo imali dva, tri puta u godini napade vandala i slike smo našli dole iz korita reke Nišave. One slike koje smo našli, mi smo ih popravili i pirotski slikari su naslikali nove slike. Radi se o tome da nijedno ovakvo šetalište, a možemo slobodno kažemo da biser među šetalištem u Srbiji, kako je okej, nema otvorenu galeriju slika na otvorenom. Tako da, kad Pirotjancima dođu gosti sa strane ili kada sami izađu ovde da hodaju, da trče, oni imaju jedinstvenu galeriju slika na otvorenom. To je ono što smo hteli u prvoj fazi da uradimo, a u drugoj fazi radimo rekonstrukciju onih sprava i rekvizita kod dečjih ekspanzera, kod drugog brzaka. Bitno je da se kaže da je sve ovo pod pokroviteljstvom opštine Pirot, da je Tiger Tires, naš partner i na biciklističke stazama, dao građu za sve ove sprave, tako da će Pirotjanci u toku ovog proleća leta imati nove sadržaje i potpuno obnovljenu jednu od najlepših trim staza i staza za šetalište u Srbiji. Nadamo se da ih u buduće neće rušiti, međutim kada je ovaj sadržaj u pitanju, on je zaista jako inspirativan. Da li imate još neke ideje da koje mogu da se realizuju? Pa jeste, otprilike, ono ako se sjećate, kada smo mi počeli pre 10 godina, sjećam se da je bilo kada je Božićna škola, zato kažem da je bilo pre 10 godina, tada je Kej bio vlasništvo Vodoprivrede. I ove godine imamo jednu situaciju gde je Vodoprivreda radila neke radove za koje meni nije jasno, da bili su rušeni navodno bedemi, pa su nas optužili da su to sami kupači narušili, a sami znamo da se Nišav u toku cijele godine pretvara u kanal i zbog te bujične, mogu slobodno kažem, da su zbog toga nastali takvi problemi. Hidroelektrana pre svega treba da vrati ono što je uradila onom delu Keja u prvobitno stanje, a mi ćemo sa opštinom i sa Tigrom nastaviti sa sadržajima. Normalno da postoji sadržaj, mi nažalost od ovih vandalskih noćnih pirova, slobodno kažem, ne možemo da postignemo te nove sadržaje. Najsvežije informacije od jutros da su me moji radnici obavestili da su ukradene tri klupe na pirotskom Keju, da ih nema, verovatno su ili u Nišavi, i da zbog tih napada vandala mi ne možemo da proširimo ovu stazu. Ova staza ne zahteva neka velika proširenja, ovakva kakva je sada je prelepa. Ono što bi mi uradili u narednom periodu je da je povežemo sa Sarlahom. Imamo jednu ideju, znate onaj most kod Buvljaka, onaj metalni most, da taj most stavimo, znači malte ne ideja koja ne zahteva velika novčana sredstva, stavimo da spojimo, znači, Sarlah i Kej sa tim mostom i da napravimo jedno jedinstveno šetalište. Inače, da li Nišava i tokom leta može da bude na pravi način iskoristena za kupanje onih koji na otvoreni bazen ne idu? Ja se kupam i na otvorenom i na zatvorenom bazenu, ali ovde na Nišavi. Verujte mi, slušao sam konferenciju novine jedne stranke, te ljude nisam nikad video da se kupaju na kupalištu, nisam video da se kupaju ni ovde na Nišavi. Ja se kupam i mogu slobodno da kažem da svi problemi koji su bili letos sa hidroelektranom je bilo zbog nedostatka vode. Da li su opravdane ne, nehigijena bila zbog toga što hidroelektrana nije obezbedila dotok vode, a mi znamo da je to bilo zbog radova na koridor 10. Možda jesu, možda nisu opravdani, ali to je jedina istina. Ja bih volio da kažem da je neko drugačije. Za to vreme mi smo organizovali, ako se sećate, rad spasilačke službi uzrokovanje vode, i kada Vodoprivreda kaže ovo nije mesto za kupanje, mi kažemo Pirotjanci jeste, ovo je mesto za kupanje, ovde smo se oduvek kupali, ja sam ovde proveo detinjstvo. I verujte mi da uopšte nije prijatan osjećaj kada se ovde kupate, kada vas stigne onaj hladan talas od 9-10 stepeni kada ispušti hidroelektrana svu onu vodu, a znamo da je ne ispušta onako kako treba preko kompenzacionog bazena, već direktno u reku Nišavu. I znamo da nema nikakvog sistema obaveštavanja što se tiče samih kupača koji se ovde kupaju, zato apelujemo na njih da u toku ovog leta, kada ćemo mi i ovde organizovati kupanje na onim tradicionalnim mestima, drugi, peti, onih brzaca ispod Golemog mosta, da to ne rade, već da izvrše one svoje zakonske obaveze. Pirotski Kej jedinstven ne samo po Keju i po Travi, već i po Pastrmci, znate da ovde je ovo druga kategorija vode. Mi ćemo ovde organizovati sve službe i hoćemo da vratimo, znate da smo imali preko 2000 ljudi u toku prošlog leta samo, da vratimo stari sjaj onih pirotskih brzaka. Da li treba, pored tih obaveštenja, koje zvučnih obaveštenja,
Da li treba da se apeluje na to da se voda ispušta u onom režimu koji je zakonom predviđen, a to znači 800 litara u sekundi, što bi samo blago podiglo nivo Nišave, a ne da bude bujična voda? Pa jeste, to je već drugi problem. Ja samo znam, jutro sam se čuo sa ljudima iz Bele Palanke koji su najavili peticiju, znači riblji, životinski, biljni fond, sve uništeno, znači od Pirota pa nadalje. Znači nije samo to problem, znamo da se ovde promenila mikroklima i puno je problema. Sigurno da mora da poštuju režim rada. Ono što je najveća tajna, koji je taj njihov režim rada, oni ga ili ga kriju ili kažu da oni nemaju režim rada, već rade kada im oni gore narede, znači ne može niko Piroćancima da naredi da pritisne dugme i da tada pušti reku Nišavu. Kao što ni vodoprivreda nema pravo da urušava okej, ne može Nišlije da upravlja okejom, već najbolje da se ovo prepusti samim Piroćancima, ljudi koji su ovde odrastali, kao što sam ja, kao što su svi ljudi ovde. I u najavi je takođe jedna peticija ovde, ljudi koji žive pored okeja, da to tako i bude.